Ako sada primate prosječnu platu u Crnoj Gori, koja je u septembru iznosila 800 eura bez poreza i doprinosa, za godinu, prema programu Evropa Sad 2, primat ćete 996 eura i 74 centa. Otprilike toliko iznosi sadašnja prosječna plata sa porezima i doprinosima. Hoće li vlada Milojka Spajića potpuno ukinuti doprinose koji su oko 20% bruto zarade i tako ispuniti obećanje i dalje se ne zna, ali je premijer juče bio izričit da fond PIO neće ukinuti. S tim što ćemo da razmotrimo nivo doprinosa poreza i doprinosa na rad. Iako Spajić tvrdi da je o Evropi sad dva sve jasno, njegovom partijskom kolegi, predsjedniku države Jakovu Milatoviću, ipak nije više obrazložiti sam program Evropa sad 2 da bi trebalo naravno prije nego što se zakorači odraditi jednu dobru ozbiljnu analizu ja vjerujem u dobru namjeru premijera Spajića u dobre namjere vjeruju i zaposleni budući da povećanje plata svima odgovara Ali stručnjaci tvrde da ono nije moguće bez enormnog zaduženja koje po trenutnim uslovima nije povoljno ili ukidanja doprinosa, što bi imalo posljedice. Da budžet Crne Gore bude lišan nekih 500 miliona eura doprinosa za fond PIR, koje bi trebalo isfinansirati iz opštih izvora. To je velika suma novca i nisam siguran da se ona može substituisati nekim drugim porezkim nametima. Ako gasite 20% ove doprnose, ne. to vam izaće PDV na 29%. Dakle, ovo kažu njemci koji su radili ozbiljnu analizu. U ekspozeo kaže oslobađanje poslodavca, dila troškova rada, ali ne za poslanog. Znači, samo 5% se oslobađa. To vam neki 68 eura. Premijer je juče rekao da neće biti povećanja PDV-a dok se Vuković u našoj emisiji Reflektor zapitao šta će biti sa doprinosima koji su nam uplaćivani godinama. Što se dešava s mojih 22 godine što sam uplaćivao doprinose u penzijoni sistem? Da, to je pravo pitanje. Ovo može da se uradi, ovo što gospodin Spajić, za ljude koji sad na tržište rade. U vladajućoj većini optimisti su da će se sprovesti program Evropa Sad 2, prema kome će već od januara minimalna na penzija u Crnoj Gori biti 450 eura. Ja sam pitala šta se dešava sa ostalim penzionerima, jer ako moja majka koja je radila 40 godina u prosveti <clears throat> ima 450 eura, da li će ona ostati na 450 ili će nekako linearno ili nekako kako će se povećati njena penzija. Međutim, i mi nemamo, nemamo odgovor na to. Hoće li se povećati sve penzije, kao što je to slučaj sa platama, znaju samo kreatori programa. Ako pak dođe do linearnog povećanja, kako nezvanično saznajemo iz fonda PIO, za penzije bi se izdvajalo 75 miliona mjesečno, odnosno čak 900 miliona eura godišnje.